Zdravo, Ana. Danas ću ti ispričati jednu neobičnu priču. To nije bajka o princezama i zmajevima, već prava priča o jednoj velikoj, velikoj tajni. Priča o nečemu što je ukradeno. Ali nije ukradeno zlato, ni igračke, ni kolači. Ukradeno je nešto mnogo važnije. Ukraden je obraz. Znaš li šta je obraz? To je ono nešto posebno što svako od nas ima unutra, što nas čini dobrim, hrabrim i ponosnim. To je kao tvoj lični tajni znak koji govori ko si zaista. Naša priča počinje davno, davno na ovoj zemlji gde mi danas živimo. Jedna hrabra žena, zvaćemo je i mi Ana, sa dugom, nemirnom kosom i očima koje su uvek tražile odgovore, verovala je da je ovde ispričavala jedna velika laž. Laž da su naši najstariji preci došli od nekud daleko i da su ovde bili samo gosti. Ne, mislila je Ana. Moji preci su oduvek ovde. Ovo je njihova kuća. Ali kako to dokazati? Stare knjige su pričale drugačije. Zato je naša Ana odlučila da traži dokaze tamo gde niko nije gledao. Ne u knjigama, već u kamenu, u starim ćupovima i metalnim ukrasima koje su njeni preci ostavili za sobom. I našla je nešto čudesno. Videla je da se svuda ponavljaju isti tajni znaci. Jedan je ličio na sunce sa zracima. Drugi je bio kao cvet sa mnogo krugova koji su zvali cvet života. To nisu bile samo šare za ukras, Ana. To su bili drevni crteži koji su pričali priče o suncu, zvezdama i o tome kako svet radi. Kao prve mape i prvi kalendari. Sirius Grav. Ana je otkrila i da je pravi, najstariji znak njenih predaka bio snažni divlji vepar proboden strelom. Ali neko je kasnije došao i rekao: Ne, taj znak više ne važi. Vaš znak će od sada biti ovaj dvoglavi orao. Tako su polako, deo po deo, menjali priču i krali sećanje. Krali su obraz. Da bi pronašla taj izgubljeni obraz, naša Ana je sa svojom prijateljicom sela u auto i krenula na veliko putovanje. Prvo su stigle do jednog prelepog jezera, Vlasinskog. Voda je bila bistra kao staklo, a priroda je pevala svoju pesmu. Ali pored te lepote stajala je jedna ružna, stara kafana gde je sve bilo preskupo, a Ana je bila tužna. Videla je kako su ljudi zaboravili da uživaju u lepoti i samo su gledali kako da zarade novac. Nastavile su put do jednog velikog i starog manastira, Prohora Pčinskog. Ana se nadala da će tamo u tišini i miru osetiti dobrotu svojih predaka. Umesto toplog osmeha dočekala su je stroga pravila, čak su i grdili zbog njene odeće. Razočarana, sela je u auto da krene dalje. I baš tada čulo se glasno psss. Pukla im je guma. Stajale su same na putu dok se spuštala noć. Ana je pomislila: ovo je sigurno neki test, da vidimo da li ćemo odustati. Ušle su u nepoznati grad, Kumanovo. Svuda je bio mrak. Tražile su majstora za gume, vulkanizera, ali niko nije radio. Taman kad su izgubile svaku nadu, u jednoj maloj garaži videle su svetlo. Unutra je bio mlad majstor sa rukama crnim od ulja i slikama istetoviranim po koži. Iako je bio umoran
i radio je dugo, skoro 2 sata da popravi njihovu gumu. Kada je završio, samo se nasmešio. Ana ga je pitala koliko treba da plati, a on je odmahnuo glavom i rekao: nije to ništa, srećan put. Nije hteo da uzme ni jedan jedini dinar. U tom trenutku Ana je sve shvatila. Taj dečko, taj neznanac u mračnoj garaži pokazao joj je ono što je tražila. Njegova dobrota, njegov osmeh i pomoć bez traženja ičega zauzvrat, to je bio taj ukradeni obraz. Nije bio u starim zidinama, ni u skupim kafanama, ni u strogim pravilima. Bio je tu, u srcu običnog, dobrog čoveka. Ana i njena prijateljica su nastavile put ka Ohridu, ali sada je sve bilo drugačije. Ana je znala da je najveće blago sačuvano. Nije u knjigama i nije u kamenu. Ono živi u ljudima, u svakome od nas ko je dobar, hrabar i ponosan. U svakome ko, kao onaj majstor, zna da je najveća vrednost pomoći drugome. I to je, draga Ana, prava priča o našem obrazu. On nikada ne može biti potpuno ukraden, sve dok postoje dobra srca da ga čuvaju.